To, super, ja bi ovako, ako može, ko nekad. Hteo bih svima da vam poželim dobrodošlicu na Trg slobode. Dobrodošli. Hteo bih da vam se zahvalim što ste imali hrabrosti da izađete danas u grad i da kažete svoje mišljenje. To mi je jako važno. Čuo sam da kažu za nas da smo sile mraka koje su došle da ih vrate u prošlost. To je dosta čudno. To nam govori neko ko je bio potparol Slobodana Miloševića, Ivica Dačić. To nam govori ministar informisanja za vreme Slobodana Miloševića, Aleksandar Vučić. To nam on govori, a za vreme njegovog ministrovanja su ubijali novinari i zatvarali novinske agencije. To nam govori najbolji prijatelj Mire Marković, onaj Vulin. I mi smo sile mraka, a oni su, šta, svetlost na kraju tunela. To nam govori i povlašćeni privrednik za vreme Slobodana Miloševića, brat Karić. Pa jesmo mi sile mraka? Mi slobodni građani ove zemlje, građani Srbije, mi smo na trgovima, na ulicama izborili demokratiju. Mi smo to uradili. Mi smo makli njihovog diktatora Slobodana Miloševića. Mi, a ne oni. Mi i slobodni gradovi, Čačak, Valjevo, Užice, Novi Sad, Niš. Mi smo ih oduvali jednom, oduvaćemo ih još jednom. Mi, a ne oni. Mi smo skinuli sankcije i uveli demokratiju. Mi, slobodni građani. Mi smo to uradili, a ne Vučić, Dačić i Vulin. Daću vam 3 slike sadašnje njihove politike. Prva je penzioneru oduzimaju kauč zato što nije platio neku kaznu. A Željku Mitroviću gledaju kroz prste za porez, a on im poklanja televiziju da nas sve pljuju. Neko je vredno učio i radio i spremao doktorat 4 ili 5 godina i ne može da nađe posao. A neka baraba s partijskom knjižicom postaje ministar policije, a kupio je diplomu. Kupio je diplomu. Čovek koji je kupio diplomu je postao gradonačelnik. Čovek koji je kupio diplomu je predsednik države. A mi smo mračne sile. Da, i posle nije ni čudo što 20.000 mladih ljudi godišnje ode iz ove zemlje. Jer to je njihova politika. To oni njima obećavaju. I jedan čovek je zvao policiju jer su mu rušili kuću. I policija nije htela da dođe. Zato što je Aleksandar Vučić rešio da uzme jedan deo Beograda za sebe. Ja ne razumem. Isti Aleksandar Vučić koji je pre samo 6 godina skidao tablu Zorana Đinđića i teo da stavi tablu ovoga Mladića. I nije mu dosta što ima izvršnu vlast, sudsku vlast, zakonodavnu vlast. To je klasična diktatura. I nije mu to dosta, hoće da bude i predsednik. No pasaran, neće proći! Neće proći! Ne! Da. A kako ćemo se mi suprotstaviti diktaturi? Hoćemo mi da stavimo našeg diktatora i da mi probamo našu piramidalnu šemu da se uguramo i mi tu negde. Pa ne! Mi ćemo ponuditi ono zbog čega smo se ovde okupili, a to su vrednosti. To je ono što oni nemaju i nikad nisu imali. Vrednosti! Mi smo se zato ovde okupili. Ne da se uguram u upravni odbor ili da gledam kako ću nešto da zaradim, nego vrednosti koje nas spajaju. Mi verujemo u slobodnu i pravičnu Srbiju.
Mi verujemo da ovo može da bude pravna država. Mi verujemo da sudstvo mora da bude nezavisno i slobodno. Ni po babu, ni po stričevima. Mi verujemo da policija mora da bude nezavisna, da bi zaista služila građanima. Mi verujemo da ovde mora Skupština da bude mesto dijaloga, a ne prostakluka i mržnje. To su naše vrednosti. Mi verujemo u slobodu, u jednakost, u solidarnost i zato smo svi ovde. Svi mi zajedno, zato smo slobodni na ulicama, jer nas te vrednosti vezuju. I 2. aprila mi glasamo za Sašu Jankovića, ne zato što nam se sviđa njegov osmeh, uši ili oči, nego zato što s njim delimo te vrednosti i zato što mislimo da ih on najbolje predstavlja. Živela Srbija, otpor tiraniji!